Blah, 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 blah. Zdravo, dragici, drugići moji. Evo jedan video, čisto da vam se javim. Jer vidim da su mnogi od vas zabrinuti, čisto da vam kažem šta se dešava. Da znate šta je kako je. Videli ste u poslednje vreme, uglavnom su išli videi o kuvanju i nismo se nešto veliko družili sa drugim temama. A to sve ima svoj neki razlog. Ja obično napravim tako par filmova kad kuvam nešto da imam u rezervi, da mi se ne desi da se ne čujemo dugo i da preskačem po nedelju dve dana. Pa ako se nešto desi čisto, onda ja pustim taj neki video da imate da gledate. E sad, šta se dešavalo umeđu vremenu? Umeđu vremenu, ovaj bedni virus koji je napao sve žive oko nas i koji je evo već drugu godinu hara došao i kod mene. Evo već druga nedelja se borim sa COVID-om i sad je mnogo bolje kako je bilo. A inače, ovaj, baš je bilo teško. Nisam imala nešto veliku temperaturu da kažem. I ovaj, sva sreća, pluća su mi čista i to sve. A moj najveći problem u svemu tome je bilo taj premor i zamor. Znači mogu da spavam po čitav dan i evo i sad sam toliko umorna da mi se, bukvalno mi se samo spava. I glavobolje i vrtoglavice koje su praćene velikom mučninom. Znači bukvalno mi je po čitav dan samo muka. I ako stavim, i baš sam gladna i stavim 2-3 zalogaja usta, znači i to mi je ono maksimalno, jer stalno me tera, stalno mi se muči, stalno mi je, mislim, grozno je. Bila sam u COVID ambulanti, tamo su uradili test, mada sam ja uradila prvo test kući, jer sam prvi simptom simptom koji sam osjetila je baš to da sam bila jako umorna. Ali rekao, ajde, možda na vreme, možda ovo, ono, jesen dolazi, nešto bilo neko kišno vreme, rekao, garant mi je zbog toga, tako sam pospana. I sutra dan već mi onako bilo dosta lošije, rekao, ajde da uradim ovaj kućni test, brzinski, i uradim ga i on pozitivan. Ma, rekao, ne može biti. I za sad dva uradim još jedan i taj drugi isto pozitivan, ne, rekao, onda to je to. Posle toga sam otišla u COVID ambulantu. Tamo su ponovo uradili test i utvrdili da sam pozitivna. Snimili pluća, ispregledali. Među vremenu sam bila još jednom na kontroli. Jer, kažem, sad nemam više ni temperaturu. Ni to. Jedino što me muči je kašalj. I to nema ni šlajma, nema ničeg, nego jednostavno je taj šlajm, taj kašalj muči. Naročito ujutru i uveče, to je ono, poželim bukvalno da prespavam čitav dan. E sad da vam ispričam kako to funkcioniše. Pošto to je bilo sve novo za mene, a onog trenutka kad sam tala odem u COVID ambulantu, tražim na internetu neki broj telefona, čisto da ih nazovem, pitam, treba se zakaže, ili treba nešto. Nemam nigde broja telefona. Onda odem prvu koju znam, to je u bolnici. Tamo sam čekala 4 sata da završim pregled. Znači, kad sam došla, sam sačekala neko vreme. Posle toga su nas poslali, mislim, to ide kao na pokretnoj traci, jedna za drugo. Idete da snimate pluća. Na snimanje pluća sam čekala 2,5 sata. Pošto prednost imaju koji su bolnički pacijenti na lečenju. I posle toga, znači, se opet vraćaš kod doktora i tamo se isto nešto čeka, tako da sam ja 4 sata bila tamo. E sad, pre neki dan sam bila na kontroli i ne znajući opet šta i kako, ili vam slabo ko šta objasni. Uglavnom, kažem, pišem tu sve na papiru, jel tako, pa i piše stvarno kontrola za 6 dana, ali ne piše gde. I odem na COVID ambulantu i čekam tamo opet nekih malo više od pola sata, da bi mi rekli kao, ne, kontrola vam nije tu, nego vam je kontrola u respiratornoj. Šta je respiratorna?
onda mi objasne gde je respiratorna, odem tamo i to je neko radno vrijeme do 10 sati uveče, ali je kapija zaključena i onda vam otvori prozor neki tamo i kaže kao ne, pa morate da zakažete. Pa nisam znala da moram da zakažem. I tako, uglavnom, dobijete brdu lekova, vitamina isto. I na svu sreću, kažem, blaži oblik, simptomi nisu tako strašni, da mogu da budem kući. U izolaciji ste 14 dana i onda vas zovu ponekad ovi iz policije da provere da li ste kući. Mada sad svako ima mobilni telefon, možete biti i na mesecu. Ali dobro, ajde, tako znači funkcioniše. Mada, stvarno, ako ste bolesni, nije vam ni do čega i stalno samo vam se odmara i leže, tu se preporučuje mirovanje, znači te vitamina i hidratacija. I mislim da mirovanje i san da najviše pomažu. U svemu tomu, kažem, evo već par dana mi je mnogo bolje, onda možete zamisliti kako je bilo pre toga. I nadam se da će uskoro biti normalno, mada mi se ništa ne radi, nemam snage ni da vam snimam, evo i ovo sam sad ovako ležeći da vam saopštim i da vam predam izveštaj. Jer stvarno mnogi pitaju šta je i kako je i gde sam, mada me nije bilo samo u nedelju sa filmama. Stvarno se trudila da vam budem redovna. Nadam se da će ovo brzo proći. Inače, što se tiče vakcinisanih i nevakcinisanih, koliko sam videla u COVID ambulanti, jednak je broj zaraženih i oni koji su imunizovani i oni koji nisu. Znači, i pored vakcine, ljudi se zaraze samo i razlika u tome što oni imaju mnogo blaže simptome. Ljudi koji nisu vakcinisani, oni su baš im je teško, baš budu teško bolesni, imaju velike temperature, imaju velike tegobe, tako da je to vam je razlika između vakcinisanih i nevakcinisanih. Što se tiče ukusa i mirisa, to se negde dešava, na primer, ono kad sam ja počela se patim svojim, neki treći ili četvrti dan, jer u početku sam imala i ukus i miris i rekla sam, o, super, mene neće to zakačiti, međutim, neki treći, četvrti dan vam se gubi i miris i ukus, tako da bukvalno beli luk ne osjećate da smrdi niti, da je ljuto nešto. Imam neki mali osjećaj za slatko i slano, to onako kao mogu da razaznam, ali na primjer parfem, ništa. I svi ti jaki baš miris i ništa vam ne znači. Dakle, to možda ima i svoje prednosti, ali je mnogo komforniji život kad imate i ukus i miris. A sad kako provodim dane, uglavnom spavajući, mada se trudim ovih poslednjih dana da ne spavam puno ili od leženja. Svaki mišić, mislim mišići i zglobovi vas bole od korone. Bukvalno, najveći bol meni je bio kukovima i butinama. Tako da, ako hoćete da ležite i da spavate, ne možete da se namestite. Ja se budila noću svake pola sata, sat vremena, da se okrenem, da se namestim. Ne mogu jednostavno da nađem položaj u krevetu koji me ne boli. A rekao da se ne bih uložala ova posljednja 3 dana, baš pokušavam da budem što više budna i da sedim ili onako da polu ležim. Inače, moram da vam kažem da sam se ja jako pitala kako to ide sa životinjama, jer mi je bio Srećko jako sumnjiv u početku. Prije što sam se ja razbolala, on je nešto bio jako čudan i nešto je slinavio i balavio i odbio je hranu. Jednostavno, kad jedu onu mokru hranu, vlažnu, sve izbaci sa strane. Međutim, on je baš proždrljiv i voli da jede puno, ali nešto mu nije išlo. Živeo je bukvalno par dana na jogurtu samo. Ali to ga je prošlo. I ne znam da li je to korona, ali sa sigurnošću mogu da vam kažem da Vukica imala je koronu, ima još uvek malo,
Ali ona je baš bila teži slučaj. Ona je stariji pas, ne, ali ona je sirota bila toliko bolesna, imala je toliko groznicu, bukvalno smo se zajedno tresla. Ja se tresem u groznici na jednu stranu, ona na drugoj strani. I temperaturu jako veliku i onda se mi davala paracetamol da bi prebolala, malo je sad bolje. Inače, ovo je skroz drugi pas, nije ono živahna i ono bila. Tako da, sa sigurnošću mogu da vam kažem da psi mogu isto da imaju koronu i da Vukica je imala koronu. Nisam joj radila test, ali verujem da bi, kad bi joj uradila test, da bi imala, da bi bilo pozitivne. Eto tako, dani prolaze i ovaj, jako malo se toga dešava. Najgore mi je što mi kuća onako sa puno pršine, što bukvalno nemam vremena, nemam vremena, imam volje za spremanje, ni snage, baš ono, ali nadam se da će to brzo proći. Moram da vam kažem, svi oni koji su mi pisali i što se nožića tiče i nagradne igre, niko još nije dobio nožić, ili ja jednostavno nisam mogla da odem do pošte da vam pošaljem i poslaću vam, neću vas zaboraviti. Ako sam obećala, ako sam rekla da ćete dobiti, dobit ćete. Tako da ovaj, molim vas, samo malo sačekajte i da izađem iz karantina i da mi prođe ova beda, pa ću vam svima poslati ono što sam vam obećala. A ne morate mi pisati, svi ćete biti ovaj, usluženi. Toliko za sada, ne znam šta da vam pričam. Javit ću vam se možda još koji put, nadam se da će mi biti bolje, da mogu nešto drugo da snimam, gledam napolju, jako lijepo vreme, jako lijepe boje, a ja sam unutra i to me baš nervira. Ništa, eto, toliko čisto da vam se javim, da znate kako i šta je. Čuvajte se i budite mi zdravi. I budite odgovorni, jer ja vidim u mojoj okolini da su ljudi izuzetno neodgovorni. Znači, znaju da su pozitivni, znaju da imaju simptome, neće da odu na testiranje. I kad se testiraju i kad shvate da su pozitivni, to nekako prećutkuju. Ajde, možda ovo seoska sredina pa je kao sramota, ali ovaj, vi dovodite jednostavno druge u problem ako se šetate tako pozitivni i znate da ste zarazni. I to se, ja koliko vidim, se širi, katastrofa se širi baš zbog toga što neko prećuti iz nekog svog razloga koji ja ne mogu da razumem. Mislim, nije to samo u seoskoj sredini, evo daću vam primjer iz grada, dvoje mladih obrazovanih, fakultetski obrazovanih ljudi koji su pozitivni i bili su par dana kući i onda im je dosadilo i onda su rešili, eto, pošto im je dosadno kući, idu malo u shopping centar da se prošetaju i da ubiju vrijeme. Kad sam to čula, mislim, neke stvari ne mogu da razumem. Budite odgovorni, ne samo zbog vas, nego i zbog drugih, zbog ljudi u vašoj okolini. Ako ste pozitivni, ako imate simptome, idite, testirajte se. Ako shvatite da imate koronu, budite kući i dajte drugima da budu zdravi. Nemojte biti samoživi. Toliko od mene. Pa se vidimo sljedeći put u boljem zdravlju, nadam se. Ćao, ćao!